čekaj, čuti, Ruža me zove. Ruža me zove, čekaj Ružo. Čekaj da vidim kako ovo funkcioniše, ne znam, ja to stavim. Dobro večer, ćao Cana. Evo da ti se javim. Ja sam kod tvoje čerke u Americi. Pa super što ste kod čerke. Da, danas je Halloween. Kako si mi? Pa dobro, evo dobro. Ti pokažem kako je ovde divno. Kod njih u kraju, znaš, imaju ovu mrtvu ženu. Mrtva, mlada. Čeka da ti pustim, Cano, da čuješ, Cano. Oni bre nisu normalni, šta rade? Pa nisu normalni da ti kažem, nisu normalni. Kakva bi mrtva mlada? Komšije. Sačuvaj Bože. Čekaj da čuješ, Cano. Sačuvaj Bože. Stani, Cano. Nemam reči. Ajde Da im čekam. je Šta tražiš sad? dugme, jebem ti dugme. Kod vas mrak. Neće Cano da radi ovo. Čekaj, jesi još na vezi? Tu sam. Nešto stiže, čekaj. Tu sam ja na Skype-u, tu sam. Vredi i neće i možeš da se slikaš. Ajde, nemoj da se nerviraš A sad baš kad sada. si mi na Pričam malo Skype. kako se ti čujem. Da, znaš, namestila mi je čerka da možemo se čujemo, super, da drago mi je slušaj. te čujem. Gledaj sad ovo, molim te. Gledaj. Gle kaka je. Gle kaka je. A još sam nešto htjela da ti pokažem, čekaj. Sad ću da ti pokažem. Ajde, pokaži. Izašla sam ovde u kraj, znaš, da ti Divno, pokažem što je divno ovde kod njih. Ja divno. mnogo volim. Čekaj da vidim da prođemo ovdje da ti Ružo moja. pokažem. Pazi kuda ideš. Da vidim. Pazi da ne staneš neko govno. Pička ti materine, jebem ti mater, Bože me prosti. Da ti jebem, prepade me ovo govno, Koje more govno? vidi na šta liči. Koje govno? Svaki put se userem kad ga vidim. I ja bi se usrala, ti kažem. Znaš, ja ovdje sve neki haos, da ti kažem. Cano, da, Vidim. jesi tu? Me čuješ? Tu sam, Da. čujem. Pa beži Evo bre ga od opet toga. ovo. Pa Jebem beži ti od njega, mater, gde? Bože me Gde ćeš prosti. da te provodim? Više. Gde ćeš da te provodim? Daj mi proprano, daj pod jezik da stavim. Čuti bre, i ovo sve puno kučića, dlake se plaze svuda. Daj mi da popijem. Popi. Pod jezik. Mogla si malo rakije da uzmeš. Cano, Šta je ne bilo? vredi u ovoj Americi, veruj mi, šta god da jedem, Znam, ništa da ne nema valja, bre ne ukusa. valja hrana. Bre, uzmem ove, kako se zovu njihove paprike, Bog da se Joj, čuva, čula sam ništa priče, to ne strašno, vredi. strašno. Uzme kruška, vidi kruška, kolika kruška. To plastika ne miriše Ja treba da tako. smrdi. Paradajz, Cano, jesi videla nekad paradajz? Oj, Crni se, oj, buđavo, žuti se, nezrelo. Ne valja ništa. To sve Jeste, modifikovano. Moji to jedu. Ja kažem, dobit ćete Joj, kancer. dobro. Kancer ćete svi da bre da dobiju. Ne vredi i oni ono... Evo beži, opet, bre, svuda ono, kosturi. Zijana. Halloween, noć, veštica, pa bre, to đavolski bre, Sotona Čista. sama. Sotona, ja malo htjela da se provedem, znaš, za decu, da kao da im pustimo, oni to kažu trick or treat i oni to sve, ali ne vredi, Cano. A kako je kod vas? Pa ovdje Sveti Luka. Sveti Luka, o Bože, Gospode Jeste. pomozi. Da se prekrstiš. Gospode da se pomozi, prekrstiš, da te prosti što sam se grehe. ugrešila, što sam došla u ovo vreme Jesi. kod svoje čerke. A šta da Hvala, radim kad jesi. oni žive u Ameriku? Pa šta ako žive? Oni žive u Ameriku, mora oni to tako da poštuju te praznike, oni to sve nije da vole. Šta moraju? Pa ne moraju, pa vole, pa nemoj, pa vole. Pa nisu moji, pa nemoj, Kako samo nema, tako, pa Ružo? nije. Vole, Nisu oni kako da... inače radili? Oni prosto moraju malo Kako- tako da idu kako da trikovati? trituju. Da Šta, kakav trik mora? Trick and treat. Da, A to ti mora umiš, Cano. Doma. Na lepo mi izgledaš. Hvala. Ne, moju kosu je radila frizerka od moje čerke, malo me ošišala da malo lepše izgledam. Lepa Tako si, sam malo me lepa si, sredila, ko pošto sam glumica. krenula malo sa njima, Ko glumica. ali nisu me noge. Reuma, ne valja, bre, ovde. Vlaga, veruj mi, kažu, nije bila 70 godina. Ali za kosti 70 godina. katastrofa. Ja ne mogu, pa oni mene pozvali, pa Cano da im kuvam. Pa nisam ja zato došla, sad došla malo da se odmorim, da malo sveta vidim, nema ništa. Ma koje moje? Veruj mi, Cano, ništa.
Ma sva su deca ista, bre, samo da izrabljuju nas, roditelji, sram ih bilo. Ovde nema šta da se vidi, nemaš gde da odeš, bre. Ne može. Nije tako pre kako su živeli. Pa kako su pre Pre oni su bili u, kako ću ti kazati, u gradskom delu i tu sam mogla da malo švrljam, bio onaj Munčan tamo, onaj neki, on je neki Mađar šta li prodaje one čvarke, pa odem pa pokupujem malo čvaraka, pa malo slaninice, pa sve, a oni tamo došli Portorikanci iz Brazila, svi pričaju srpski. Ja se s njima, dobar dan, dobro večer, kako ste, dobro jutro. Sve zajedno pričaju, koliko kila, koliko ma, sve znaju. Sve. Cela se razume. Jeste. Pa nije na poslu, pa rade ceo dan. Rade, pa lepo im je, ne mogu da kažem, rade od 5 ujutru, pola 6, vrati se uveče u 8-9, mora da radi se. Radi se, naredi, nema ko meni da pomogne, da se nešto samo neko porazgovara, neku reč, kad dođe to sve nervozno se urla, a ove njihove tu karikature, ovo što su te neke, svaki put kad prođem da malo plevim ove bašticu ispred, ove me zajebe ovo što su stavili na prozor, pa se svaki put mi se čuka, bre, samo što neću da dobijem infrakt. Ne može, bre, nije Amerika, ne, Cano, jedva čekam kući da dođem. Dođi. Kažem, ćerki će se uvrediti. Će se pošalje pare da vratiš se. Dobri su oni meni, sve. Ali hrana mi ne prija, konstipirala sam se odmah, da ti kažem, već mjesec dana, ne može, ne. Jedva da uđe na usta, ne može da izađe. I ne mogu ništa. I kažu mi šta, neki dan mi kupili neki, šta, kako se beše, Dulolax, Duxolax. Cano, ne da sam se izasrala, da izvineš, katastrofa, što boli stomak, to nešto stavljaju bre jače nego kod nas u Srbiju, veruj mi. Trebalo se ne čaj 27 broj. Ja sam rekla, ja ako živa se vratim, doletim ovolike kilometraže, pa ću da stvarno slavim tamo, da napravim urnebes kad se vratim, hoće da me čekaš. Hoću da čekam da te. A moram još malo da bude, moram još malo da im kuvam, pa kuvam je. Kuvam ja, ništa, samo mene kuva, ništa ne miriše, sve nema ukus, kuvam, kažu, ne sviđa im se. Te im ovo masno, te im ovo ovako, te im oni navikli, sve da se izvadi, znaš, u mikrotalasno, beži, ja toga bežim kod đavo od krsta, bre, pa idi kad mi ova moja druga ćerka išla kod lekara, kad su njoj kazali, znaš što su rekli? Kad je trudna, kaže, moj se prikučuješ toj mikrotalasnoj pećnici moj. To kad sam čula da može plod, fetus, kako li se zove, da se dezintegrira. Da se deformira. I ja kažem, sklanjaj to. Ja uzela to, odnela u garažu, ne da sam si istegla lumbalni deo, hoću da poludim. Sve to uradim za njihovo dobro, zamisli, i oni meni, ne da su me kleli, Bože, suze sam prolila, da sam mogla kartu da zamenim, da se vratim pre vremena kući, da odem, da ih ne vidim više. Dobre, djedne, izvini, deca su ne može, volim ja tako tebe da vidim, da te čujem, pa jeste. Ja tebe volim da vidim i da čujem srce moje lepo. Nije Amerika ko što nekad bila, apsolutno nije. Pa nije, svi kažu da nije, što radiš tamo, bre. Da ti kažem. Kaži. Lepa su ti usta. A ne, malo su mi, znaš, usta napravili tako da... Ličiš na nekog... Znaš kako kažu? Da ličim na Svetlana Bojković. Ista, kupisana Svetlana Bojković. To su hteli tako da me naprave. Ja hoću život, bolji život, to si ti. Mnogo sam tome malo onako podigla iz depresiju, pa upala sam u depresiju ovde. Kiša bre bila padala, vlaga, ne može se diše, od rume ne može se živi, pluća da... Pušiš? Pa jebi ga, počela sam malo više da pušim. A što? Ne mogu da izdržim, ne mogu tu nervozu. Nemaš s kim da pričaš kad sam si ko prš, kad dođu to sve nadrkano, nemaš šta da pričaš, umorno, bledo, ni za šta nije. I ja tako Cano moja,
dan ovde s komšijama nešto. A imaš kao komšije, pa razgovaram, to ti je ali ja, razgovaram na srpskom. Oni pričaju, ja mislim da je na engleski, evo, ovi kerovi ko vukovi se deru. Pa znaš šta je? Vuk. Kurijak. Kurijak mu nije ravan. Usta ne zatvara. Ne mogu da živci mi. Ajde bre, učuti! Treba u selo da te dovedem da vidiš kako bi na lancu čuto. Jesi sigurna da nije kurijak? Dere se tu, a ona mala, ona ne zna se koja gora. Imaju tičurinu ovu. Kad tičurina krene da urla, majko, tad moram da popijem 3 bensedina. Onda legnem, spavam, pa čuti bre, pričam sa Canom. Jesi sigurna da ti nije kurijak, to da nisi negdje u šumi, a? Srećo moja, kako sam te požela, evo čekam da dođeš, nemam s kim kafu da popijem. Izvini, Cano, znaš kako, evo zovu me, morat ću da idem, mnogo je kasno. Uglavnom, to ti je moje javljanje iz Amerike. Ne vredi, Cano, nije ovde ko što je nekad bilo. Kad sam dolazila ranije, mnogo lepše bilo. Ovo ne vredi. Evo, kurijak. Kurijače! Idi ti proveri da mi došao neki kurijak, otko ti znaš. Ajde, Cano, ljubim te. Pozdravi mi Dragomira, pozdravi mi decu, Milanu i Milevu i... I pazi, čuvaj se od tih odvratnih sprat. Oči se i ti, ajde, ljubim te. Ajde, baš mi, i ti si kao sreća. Ajde, ljubim te, vidimo se. Ja da čekam dođeš iz Amerike. Ajde, srećo moja, ljubim te. Alo? Ode ovaj Skype. Ružo moja, jebala te Amerika. Rekla sam ti da ne ideš, oće ona da da pare, da ide tamo u jebenu Ameriku. Eto je ga sada Amerika.